Gde sam bre ja ovo u pičku materinu, šta je ovo? Tu mi je lična karta zdravstvena. Samo je pitanje šta je ovo? Ej! Ej! Ma kakvi, ne čuju me. Ej! Da? Ej! Ne čuje me niko. Ali vratit ćemo se nekoliko dana ranije. Ajla, Lejla, tako mi je drago da te vidim. I meni je drago tebe da vidim, draga moja. Reci mi šta se dešava ovo? Kako to misliš? Ne znaš? Ne, kako bih inače znala. Znaš i samo da... nema me u suštini. Dakle, ja moram da ti ispričam, jel da? Pa, otprilike, draga moja Ajla, da ćeš mi ti ispričati. A tebi nije teško da mi ispričaš, zar ne? Ti si luda skroz. Ispričat ću ti. Hajde, molim te. Ne moraju svi da znaju ovo što ću ti reći. Što se mene tiče, ne mora da zna niko. Samo mi reci šta se jebeno dešava kada su tolika policijska kola svugde ovdje. Sećaš li se Jovane? Jovane? Malo nafurana, ali tako? Da. Šta je s njom? Nećeš mi verovati. Ajla, ti si jedina osoba koju verujem, jebena pećna drva. Kad si ti naučila uopšte da ložiš vatru? Kada mi je baba umrla i ostavila u nasljeđe hepu kocke sa celim uputstvom kako se koriste. A ja i dalje kupujem svaki dan jedne te iste. Ona je jedno pakovanje koristila masu vremena, a ja jedno pakovanje koristim jedan dan. Ko će ga znati? Nisi normalna, znači. Što ja nisam normalna? Nisam ja kriva što me tata i majka nisu naučili kako se loži vatra. To što kažeš imaš pravo. Kriva nisi. Pričaj, dakle, šta se dogodilo? Neka baba je krenula za hleb. Logično, dobro. I kada je krenula za hleb, ide ona tako
ispriča se sa nekim komšijom. Dakle, ja tebi pričam sada sve što sam ja čula, pa me ne prekidaj sa onim daj više, Ajla, pređi na stvar. Jer ja ti pričam sve od A do Š, kako sam krenula. Dobro, Ajla, slobodno mi ispričaj od A do Š, kako si ti čula. Hajde. Baba je išla ulicom i u jednom trenutku je vidjela je kako viri noga, tačnije noge su virele. Baba uzme i pozove Muriju i pa njenog su brata odveli na saslušanje. Zašto Petra? Ne razumijem. Zato što je Jovana u trenutku smrti bila u svađi sa Petrom. Tačnije, krenula je iz kuće u tom trenutku, posvađali su se. Krenula je iz kuće i eto, više nema. Sranje. Da. I pa sada oni tu gledaju šta, kako, gdje je ko bio, šta je ko radio. Njega su poveli da vide da nije kriv, kojim slučajem čovjek plače u bici. Srcom oni ga vode. Meni je to strašno, ali policijska posla, šta da ti kažem? Mogu, Nemanja je voleo Jovanu više od svega, jer su oni realni. Čisto sumnjam da su oni realni. Ali da su kreteni, to... U jednom trenutku neko je mahnito počeo da lupa na Lilina vrata. Ajla, ajde, budi od neke koristi i otvori ta jebena vrata. Kada je otvorila, to je bila njihova komšinica, koja je također mogla da se podudari sa Ajlom. Također su i jedna i druga bile, pa može se reći, tračove. Obe su znale sve. U jednom trenutku kreće lupanje i Lejla otvara vrata. Ćao Lejla, otkud ti? Eto tu sam, reci. Slušajte, djevojke. Imamo još jedan leš. Molim? Aha. Da. Nemanja je nedužan. Bio je nedužan do trenutka dok i njega neko nije sahranio.
Da. Nemanja je mrtav. Pala je noć, a Ajla je radila ono što je najbolje znala. Ajla je bila ono što niko nije znao. Ajla je bila demon, veštica. Recite to kako god hoćete. Ali kada je uzela svoju tablu za prizivanje duhova, prvo što je uradila, pitala je: Nemanja, Jovana, kako ste mi se smestili, a? Jel vam i dalje smeta moje ime? Zato više niste mogli da se družite sa mnom, sa Ajlom, sa Sofijom, pošto se Sofija družila sa nama. Odvratni ste. Nadam se da gorite negdje u paklu. Ali u jednom trenutku tabla je odletela, kao i sve ostalo. Sveće su se pogasile. Pentagram i so je nestala oko Ajle kao zaštita. I u jednom trenutku neko je uhvatio za kosu. Taj neko bio je niko drugi nego otac Nemanje i Jovane. Prizvala je pogrešnog duha. On se žrtvovao time što je tražio da postane demon. Demon koji će nauditi onima koji su naudili njegovoj deci. Krenuo je na Ajlu i ono što je uradio jeste da ju je odveo do džamije, najviše džamije u Sarajevu. A zatim je naterao da skoči odatle. Kada nije želela kako je držao za kosu, samo ju je pipnuo, a Ajla je odletala kao rukom odnešena. Gde sam ja? Šta ste mi uradili, bre? Hoću da znam. Pre 2 minuta sam imala tablu ispred sebe. Onda je neki demon počeo da me vuče za kosu, što nije u redu, jer ja sam vama prinosila žrtve. Žrtve? Ko je to? Pa znaš kako. Recimo da sam gazda ovdje. Ti si zver. Ej, nemoj tako.
Ja tebi nisam rekao ti si veštica kad sam te vidio. Bolje reci gospodar tame, odbegli sin, Lucifer. Lucifer? Da, Lucifer. Imaš tu čast da pričaš sa mnom. Samo da znaš da ne volim kukavice. Pokazat ću ti nešto. Lej. Ili Ajla. Kako se zoveš ti u stvari? Lejla, ali kada koristim ovaj tablu, onda sebe nazivam Ajla da bi napakostila i svojoj drugarici, zar ne? Kučko mala. Lejla, recimo da idemo u mali obilazak. A pošto si tako dobra sa tim dovođenjem duša, vratit ćeš se na zemlju. Da, i svi će poverovati da mi nije bilo ništa s obzirom da... Kako sam umrla ja? Opet se ničega ne sećate. Sačekaj da pozovem moju sekretaricu. Pozor, ovdje ima sekretarice. Ja imam ono što ja želim. Lejla Lačić, rođena 13. novembra 1994. Umrla 6. juna 2024. Tako što ju je demon bacio sa džamije. Najvišlje u Sarajevu. Hvala, možeš da ideš. Eto, Čukelo, sada znaš kako si umrla. Svašta. Ali ja nisam čuti. Pokazat ću ti nešto. Pogledaj ovo. Nemanja, za kog si mislila da je u paklu. Gde je on? Vraća se na zemlju u bebu. Da. Ko mu je sestra bliznakinja? Jovana. Dakle, Lejla, šta si ti uradila? Ništa, gospodine. Ubila sam tvoje nedužnih ljudi.
Sada idemo da vidimo gde ćeš biti ti otprilike. Ja se rađam. Da. Ne budeš li mi dovodila duši kako si obećala? Zažalit ćeš. Ovoga se nećeš sećati. Ali kad trenutak dođe, ti ćeš znati. A sad marš nazad na zadatke. Konačno u Beogradu rođene su 3 bebe. 2 blizanaca, muško i žensko i 1 devojčica. Otac devojčice je inače neko ko stalno pomaže našoj klinici. Otac blizanaca je vojni veteran koji takođe pomaže našoj klinici. Mislim da će se ova deca družiti baš lepo. A sada se odjavljujem. Kako ću medeni svo 3.